kaže, ekipa danas na druženje, neka svako ponese jedno jelo, ali with a twist, spremljeno na neki neobičan način. Ok, imamo batak, imamo jogurt med, pravimo poklon i batak u sosu od jogurta i miroći. Pravimo marinadu na sljedeći način. Koristit ćemo jogurt. 750 ml koristimo za marinadu. A 250 ml koristimo za naš preliv od jogurta mirođije. Za marinadu koristit ćemo džumbir. Koristit ćemo 50 g džumbira. Najbolje je čistiti ga sa kašikom i blago guliti kožu. Tako ćete imati najmanje otpada. Džumbir rendamo u marinadu. Koristit ćemo jedan jači prstok od soli. Med, dve kašike. I beli luk u granulu. Treba će vam dve pune kašičice. Sve dobro se dipiti. Prelazimo na batak. Biće nam potrebno rukavice. Rukavica. Skidemo kožu sa bataka. Potom batak je ubacujemo u našu marinadu. I u marinadi da odstoje minimum sat vremena. Vreme ćemo iskoristiti da napravimo preliv. Biće nam potrebno sveže mirođije. I isickat ćemo je na jako sitno. Biće vam potrebno nekde oko 15 g mirođije. Koristit ćemo dva prstokota soli. I sve lepo sjediniti. Prelazimo na poh. Biće nam potrebno 3 činije. U jednu ćemo staviti jaja, dva komada. U drugu ćemo staviti brašno. Brašno će nam biti potrebno 100 g. I bit će nam potrebno 100 g kompleksa, koji ćemo grubo rukama usitniti. Palimo indukciju, srednje kajače vatri i sipat ćemo sumpu krpivog ulja oko 300 ml.
umotit ćemo jaja. Krećemo. Uzimamo vatak. I prebacujemo ga u ulje. I postupak ponavljati sa preostalim batacima. I sve što je preostalo je da serviramo. Baš me zanima šta će drugi gosti da donesu.